Čekaj ti i mene! Deco! Šta je bilo, Filipe? On je meni pomogao. Ko? Mio. Au, šta ćemo da radimo sad? Tebi je sad Miju, tu je pomogao. To je pomogao. Aj, ćao, Filipe, mi idemo na ovu stranu, mislim da si pogrešio. Ćao! Ćao, Fićo! Ajde, brzo dođi do mame, što brže možeš, ajde! Diži noge! Šta si radila? Gazila sam te.